Peđa, videli smo se pre neki dan kada smo ispratili Danicu. Ona je danas otputovala u Evropu, kako smo je danas napisali, a ti nastavljaš. Evo prilike da ova dečica jednog dana krenu Daninim putem. Ja sam sa Nešom razgovarao. Evo prilike da ova dečica takođe krenu Uroševim putem. Ovde je ta lepota. Tako je, pravo ste. Radi se o letnjoj školi atletike i letnjoj školi karate uopšte. To je jedna izuzetna ideja, izuzetan projekat Nenad Đorđević, direktor sportskog centra, gde ovo zadnje tri godine i mi smo u tom projektu. Prva, to je kako zove, jedna od kako zove, retkih manifestacija koje se organizuju na nivou ošte i Srbije. Ali to nema Srbija što mi ovde imamo. Tako je, nema. Baš dosta puta je po Srbiji gde se organizuju naša atletska takmičenja i u Vojvodini, Novom Sadu. Znači, ovakvi projekti nemaju u Srbiji. Tako da smo mi ovo, iskreno da vam kažem, iskoristili maksimalno, da evo iz te iste škole je Danica protekla, evo imamo svake godine nam se nađe po neko dete koje recimo mi u ovaj, što kažemo, ne možeš da odrediš dete koje vidiš na ulici, nego da dođe da ga isproveravaš. Tako da, kako zove, od prošle godine imamo jednog mališu koje je 2008. godište, Vuk Manić, on ima, iskreno vam kažem, to je nešto od Boga dato, 80 cm naskok. Znači, to je stvarno jedno lepo, jedno, što kažu, lep tanelat koji samo treba da se gaji, jer će sutra biti jedno izuzetan ekipni sportista ili pojedinači. Oni koji prate naš portal, roditeljima dosta, kada mogu da dovedu decu u školu atletike? Pa evo, svako večer od 7 sati, svaki radni dan, znači svakog radnog dana u 7 sati ode u parku gimnazije. Peđa, za sada toliko, sa nestrpljenjem čekamo Dani nastup, pa ćemo nastaviti razgovor. Baš mi je drago, Dani inače stigla 2,5 sata, putovala do Švedske, 2 sata je putovala, 2,5 sata avionom, 2 sata je putovala do autobusom, smestili su se u hotel, izuzetno je tamo predivan grad, 50 km je od tog mesta gde će biti ta samo takmičenje, to je inače stariji grad, jedno jako lepo iskustvo.